Čeče se jedna godina. Srećan rođendan. 41 godinu sam napunio. Bravo. Osećam se kao da imam 30, ali nema veze. Bože moj. Iskusan sam i mudar kao da imam 80. Šta bi? Danas je krštenje naše ćerke Lane, kao što i znate. Za 4 dana je njen pravi rođendan, pa ćemo to kući onako malo svećice ovamo namo. I još jedna bitna stavka je da 5 godina je Sikter tima naše porodične firme, 5 godina u septembru 2019. smo otvorili, osnovali firmu Sikter tim i evo 5 godina uspešno poslujemo, pa mora malo i mi da se hvalimo i Sikter, molim vas. Pa ne mogu. Ne živimo od toga, brate. Da vas služi još 30 godina, minimum. Sakati čast. Tako? Tako što organizator sakati čast. E, trudim se. Inače ovde jedan moj prijatelj drži ovaj restoran, Emily, koga puno pozdravimo ovom prilikom i stvarno... Stvarno su mu profesionalci svuda. I menadžer, i konobar, i... Bukvalno i čistačica i sve, sve na nivou, stvarno. Da, tu nema i prelepo je, ko što možete da vidite, ima i za decu i za nas. Mi dolazimo stalno ovde na one porodične ručkove. Da. Tako da, jel si dobro, ja? Ove, nije videla stepeni. Tako da, ovde smo izabrani baš zbog toga, jer se prvo poznajemo Miloša koju drži u Marko Nebrinović dugo godina, a drugo mi se odosćamo kao kod kuće, Nina je sadala 18, ako se sećate. Tako ne. Tako da, jako smo srećni, ja sam jako uzbuđena, presrećna, emotivna i evo čekam, evo sam zvanično da poče žurka, bilo je prvo krštenje, sad je žurka. To je to, ovaj poseban dan za nas. Dobar glavni organizaciju. Boga mi, ja moram da priznam da je to Luna. Da. Ja sam tu neke, evo ja ću kažem, ja sam muziku, to ok, zvao muziku, mesto, to sam ja rešio, sve ostalo je Luna rešio. Dva meseca unapred da se znam. Yes. Ja sam jedna odgovorna žena, voli. Ja volim sve da znam na vreme, ne volim ništa od 5 do 12, posljednji dan, znači ja sam dva meseca organizovala sve, od dekoracije, torte, hrane, gde će ko da sedi, apsolutno haljine, ko će kako da se obuče, da sve sam mislila ranije, zato što volim da sam ono, 100%, da. Ovo je haljina od Sandra Stojković, ona je pretorka, tako da hvala joj puno, ona kako sam zamislila, tako je uradila. Generalno uživam u tome, meni to ne pada teško, te organizacije rođene mi su meni nekako kao neki izum event. Jel Marko ne smete teći listi pa njim? Ma kakvi, pa vidi kakvu nogu imam, bre. Vidi ovo ne može da se operiš, ko znači. Ne može, ovo može, ali ovo... Ali noga ne može. Ovo mora da se rodiš ovo. Koji su danas duže spremao, Luna ili Marko? Ma šta misliš? On me je zvao, ja sam kasnila naravno, u jedan me je zvao, rekao mi, izvini, ti gledaš u sad? Ne, u dva se mi je zvao. U dva, izvini. Mi smo trebali u dva da krenemo iz stana u manastir. Yes. I u dva i dva minuta ja zovem, ja kažem, izvini, gledaš ti na sad? Da. Ona kaže, evo krećem od frizera, treba tek da krene od frizera i treba jedno 25 minuta. Ali nisam ja kriva, nas tri žene smo se spremale na salonu. To su žene, ja to ne zameram. On je 5,5 minuta namuče košulju, pantalone, malo se sredi kosica, a ja 3 sata mi treba da se sredi. Znači, fali vam jedno muško u porodici. Treće. Izvini, što mi treba? Znači. Znači, piše da sam trudna, ali tako? Nisam trudna. Nije. I neće biti još jedno vreme, neka. Polako. Čekaj me da dođem malo sebi. Dve trudnoće u 3 godine. Nije lako, ljudi ćemo. Samo da uđu tamo da se ne smrzavaju. Da, imate... Katarina, tamo uđite. Ovo, šta ti poželjala? I šta sam poželjala? Evo lako. Šta sam poželjala? Poželjala sam mu naravno prvenstveno ono kao kliše, da bude zdravlje, koju je na prvom mestu. Onda naravno, napisala sam baš i na storiju šta mu želim, sve ono što svakodnevno, o čemu on razmišlja, ono njegovo kad se totalno ugasi, a mene to užasno nervira kad se on ugasi, kad nije prisutan. Ali onda mašta. A onda on mašta šta će dalje, šta želi dalje, pošto uvek je jako ambiciozan, uvek ima sve što smo ostvarili, moram da kažem, stvarno ovi bunkeri, sve ovo što imamo danas, on je taj glavni koji je to smislio. Razmišljao i napravio kako on. Ja dam ideju, a Luna to sve onako plasira i začini kvalitetno, tako da i bez Lune to ne bi tako bilo izgledalo. Prekrasti moje noge u stricu. Gotovo. A sve ostalo je onda, znaš. Luna donese svoj jezik u bunker i to je to. Jezičinu, on je zaklapa. Ne jezičinu. Pa dobro pričam, brate, prvi. Umeš lepo da pričaš, eloquentna si. Hvala ti. Pa naravno. Umeš baš neku lepu emociju da izvučeš iz svakog gosta. Svaki gost koji je bio kod mene je posle toga rekao,
svaka ti čast, kako imaš lepo energiju, kao da smo na nekoj terapiji. Dosta nisi otvorilo, kaže, nikad ovako nismo pričali ni sa kim u nekoj emisiji. Jer ja se nekako postavim, prvo ja nisam novinar, veliko poštovanje svima vama. Ja sam Luna, ja se ovim bavim ovako jer volim. Nisam ovo završila, nije mi ovo kao adekvatna profesija. Ali uživam u tome i ide mi dobro, osjećam se lepo u tome što radim. I onda valjda moje gosti se otvore prema meni jer me gledaju kao Lunu, a ne kao novinara. I onda bude kao sve ono što osjećaju i što misle. Uđe malo dublje probleme, u emociju. I šta ih muči sve, tako da evo Goran je bio zelebio, tako da oni znaju kako je bilo. Luna, da li je bilo ljudi? Da li je bilo ljudi koji su odbili da dođu kod vas? Naravno, to. Kao na primjer, možda su odbili. Ne mnogo, ali neki iskreno nisu neke velike poznate ličnosti. Pa ne, su neki ljudi koji su onako u početku, neko možda ni ne znaju šta treba, šta je dobro da urade, nesnaženi su malo. Nisu odbili, nego nisu ono pozivno ne mogu da nađu vremena, imaju neke svoje ljude koji upravljaju gdje će... Nije lako, vi to najbolje postavu. Znate, kako je doći do nekih poznatih, kamo li do onih malo poznatijih. Evo ja sad kažem javno, svaka vama čast. Ja kad sam dobila ovaj sad posao da ja treba da zovem druge javne ličnosti da dođu u emisiju, kuku kakvih ljudi je. Eto, sad slučajno smo mi tebe jurili. Kuku, sve, izvinite. Evo, izvinite za sve, ako sam vas ikad bila gruba, odbila i bilo šta i nisam imala vremena, znači sad vidim koliko je to stvarno jako, prvo je neprijatno da te neko odbije, drugo, preteško je i iscrpljujuće da stalno moraš, oni zaborave, ne znam da li namerno zaborave. Žarkovski čeno ispalio 2 minuta. Ne. Ne, nije. Mi gledamo da potvrdimo 24 sata pre emisije i onda smo da kažemo na sigurno. Jes, stvarno, mi imamo dvoje male deca, to je i kuće i velika organizacija, ja ne mogu da... Uvek volim, pritom što ja okačem uvek story da bi se postavila pitanje ljudi koji prate moj profil i uvek volim da potvrdim da ranije. Da će taj neko stvarno doći, prosto isto ko što ja poštujem njihovo vreme, moraju da poštujem. Kako komentarišete vašu, moglo bi se reći, konkurenciju Milicu Kemez i Boru? Oni isto s njima iz YouTube. Ne, ja bih rekla konkurencija, oni su isto jako dugo u tome, Milica i Bora su novinari i voditelji, možda čak i pre nas. Želimo im svu sreću, mi jako volimo, gotivimo i Milicu i Boru i oni su nam ostali dragi posle realitija, tako da... Samo napred, samo gas. Da, samo nam. Da. Mislim, neću otkrivati, ja se pristajem. E, pa znaš, da, pristajem, ja ne volim da se moji gosti osjećaju neprijatno u mojoj emisiji. Ako postoji ne bilo šta, da, ako postoji, a mogla bi... Zbog toga ne dolazi kod nas. Mnogo bi toga dobila, ali ne volim da se bilo ko preko puta mene osjećaju neprijatno, da ima želju bukvalno da ode iz emisije. Ja gledam da to bude stvarno uvek neka lepa priča, iako pričamo teške teme, evo kao što je Goran pričao o svoju neku, aj kao težu, priču, to je ono da stvarno ublažim i da vidim dok on hoće. Kad vidim da on se osjeća malo neprijatno, da mu ne prije, ja to stajem, idem na neku igricu, promenim temu. Ne želim niko da izađe iz studija da se osjeća loše. To je ono kao... Čak i ako treba nešto da se iseče isto. Bilo je i toga. Sekli smo jedno, pa ne puno, 2-3 puta smo možda sekli neke delice. Neki se gosti ispale, da kažem, da ono nešto kažu što ne žele, ili se kao te kasnije sete, joj, nisam trebao to da kažem. Pa smo sekli, naravno, prosto poštovanje za njih, nećemo da ih stavljamo od sutra vide ih napadate ili nešto, to bi bio kao što je bilo. Ali imaš puno materijala, da. Imam ja tamo onaj košuljici, što se kaže, ona korpica. Da, sa strane, vamo, Vrlo rado, da. Ja sam profesionalac, ja mogu svakog da ugostim. Ja mogu sa svima da pričam, no što nemam taj problem. Ja to tako gledam, mnogo, iskreno ću ti reći, ne mogu da kažem da mi je svako bio gotivan koji je bio kod mene. Ja zovem onako ljude koji su i popularni, koji imaš da kažu i to. Mešano? Da. Nisam svakog već bila kao ja, cool. Ali ja to odradim samo da se to ne vidi. I poštem i hvala svakom koji je došao u naš. A su ti neki bilo najteže da se rađeš? Kako? Dobro se snalaziš u kuhinji, to ste videli. Pa idem ka bolje. Da, počela sam da počela da me zanima kuhinja. Kineza si naučila, što znam? Kineza sam prostudirala. Evo, svi su probali u moju okolini, svi su bili odnošeni. Evo, sad mi voda ide na usta. Da, više ne naručujemo Kineze nego ja pravim. Jednom je pravila jednu gibanicu, bila je preslana. Ali nije zbog njene greške previše, nego stavila je već slan sir i nije trebala so specijalno da dodaje. Da. Ona je plus dodala so pa je bila malo preslana gibanica. Ali sad sam naučila. Ali sve ostalo što je pravila, svakaj čas. Znači to se jedno zeznulo za gibanicu, ali odmah posle toga je napravila ponovo i gibanica je bila top. Ja sam dobila žena, ja stvarno
Ma što se uzbiljila, da znaš? Marko! Ule, Marko, meni zanima, da bi za pola miliona ćete ući u reality, i kako vam deluje Lucky Be Free? Nema tih para. Ne, stvarno, šalim nove račun, ono će nešto da se preokrene. Da. Ne ulazim ni u kakav reality nikada, ni za koje pare. Ja sam majka, imam dve ćerke i moje deci je najpotrebnija majka. Kao svako detetu je najpotrebnija majka, da se razumemo. I ne bih nikad u životu postavio ni za što na ovom svetu. A pitao si, izvini, deluje Bucky Be Free, iskreno, mi ne gledamo nešto najiskrenije, mnogo na TV-u, ukačim ono u TikToku i to što je viralno, nisam ga baš vidjela nešto, možda što meni igra oko, to je to znači, svako ko sam pitala, rekli su mi nešto čini dobro sa magnezom. Marko, tako da eto, izvini, gore smo ti Bucky Be Free, mi ga podržavamo, to je moj rod, uvijek će biti u svoje, želimo mu svu sreću i to. Da ti povide da budeš voditeljka, da li bi ušla? Gde, izvini? Da vodiš reality. Ma ne, ma nisam bila za to. Ja sam previše emotivna i prvo to mnogo dugo sati traje, to je meni pre naporno. Svaka čast tim voditeljima koji vode reality je meni to bi ja mogao za milion evra. On bi mogao, sigurno. Ali ja nisam taj tip. Da li biste mogli da se snađete na farmi? Ja bi mogao tamo da budem Scott. Da li bi mogli da se snađemo na farmi? Ja ne, onda. Ali da uđem u reality, ja ne. Da bi mogao na farmi da se snađeš? Mogu, kao voditelj za milion evra. Pa ne bre, kao učesnik. Kao učesnik? Pa što, meni... Ne, meni, da kažeš, seoske stvari uopšte nisu strane, ja to i znam, i što se tiče životinja, i što se tiče sađenja, to... Da, on bi, ja kažem, on bi se super. Marko! Snašao bi se sigurno, ali sad stvarno ne želim da uzim. Da li si dobio sada ponudu od produkcije da uđeš u ovogodišnju sezonu ili? Pa dobio sam neku indirektnu, ali ajde sad, ne moramo baš da... Marko, u kakvim si odnosima sa komšilukom posle svega? Lepo pitanje, sa konkretno tim komšijom koji je iznad mene, ako za njega pitate, videli smo se, rukovali smo se, objasnili smo se i razumeli smo se. Da, i ja isto. I ne bi da dodajem ništa više, ali ja mislim da je to bitno dosta. Jeste. Što se toga tiče, videli smo se i završili smo i nesuglasice i sve, popričali smo. Znači nećete se nikakav sudski spor, ništa. Što se njega tiče, ne, ali ja imam posle neku priču koja se nastavila posle toga koju sam imao tu. Taj dan mi je stvarno onako bio ludački, dešavalo se stvarno neke... Bukvalno haotične stvari, iz minuta u minut, znači to nije bilo, to je kao kad vam se desi nekad, evo da proba neko da me razume, bukvalno kako se okreneš, tako dobiješ, onako po znacima navode, šamare, udarce, sa svih strana, potpuno loš dan, potpuno loše krenuo, još gore se završio, ali nećemo danas, postoji tamo, pa dobro, to je u tom trenutku, to mu je palo na pamet, da, u tom trenutku, nije ga brzo ide na pijacu, da se zna, nije ga brzo. U tom trenutku, da. Pa mnogo, naravno, tako da ne, to je jedna od najbitnijih stavki, mislim, kako da kažem. Mislim da sam je malo i onako... Doći će sada... Iznenadio sam je sa svim tim, ali opet je ipak stala iza mene, neko da vam kažem, i kad sam se vratio, sve onako... Ja sam se udala i u dobroj zlu, ja nikad ne napuštam svog partnera kada je nešto loše. I kad je ono u pitanju isto, ja mislim da ne bi imao dileme da uredim. Bilo kakve slične stvari. A Marko si jednog dana podržali ćerke da uđe uđe? Jao, to je baš onako... Ne. No. Iskreno se nadam da kada one budu porasle, da ja niti neće ni postojati. Sad, da ga izgostiramo još godinu, dve i dosta. Ja mislim da ono, stvarno, ljudi, ono... Dugo već traje, 5-6 godina. Vreme je... Dobro, ali ovaj aktuelni reality koji baš stvarno jako gledan i sve. Respekt, mi smo se upoznali tamo i tu respekt. Respekt u mnogim, ali stvarno ljudi, 5 godina dosta je. Ajde da nađemo nešto novo, da nas zanima nešto novo, da pogledamo nešto novo. Isto ko što meni niko nije mogu da zabrani da ja uđem u reality, kad sam ja zapala idem. Tako naravno ne bi sutra ja njima ništa branila, ali da sam za to nisam. Prosto pred nekim svojim graškama, nekom svom iskustvu smatram da mogu da budu mudrije, pametnije, da zarade novac i da radi neki drugi posao i to je to. Marko, mene zanima,
Ti nemaš ni majku ni oca, jel su ovim trenutcima? Ne, imamo oca. Imaš oca? Aha. Ovaj, jel ti ovim trenutcima fali majka, recimo? Da li Mija pita za... Jedan od poklona koji sam dobio od Lune i hvala je na tome, dobio sam sliku gde smo ja, moj otac, majka i moje dve čerke. Moj prvi komentar je bio zašto Luna nije na toj slici, jer stvarno ono, mislim, znaš, ja sam sa dve čerke. Moj mama i tata, pa zna, mama i tata su to. Ali ja sam to nekako videla. Falila mi je ona na toj slici, da bi ta slika bila baš onako 300%, da kažeš, to je to. Ti, ja sam razmišljala za njega baš onako, ja sam se sako ti filmila. Jutro sam dirnula, iskreno, zasuzile su mi oči, nisam plakao, ali su mi zasuzile oči, onako jeste emotivno. Pogotovo kad vidiš mamu, tek tako, jer stvarno, u stanu do dana današnjeg nisam imao njenu sliku, razmišljao sam o tome već duže, da je negde stavim, da je uramim, da stavim, tako da je danas počeća. Mija nje seća. Kako? Jel se Mija nje seća? Je pitno se li? Kad pustimo klip, ja sam ju puštala, zna, ovako možda sad kad je, da je pitaš, možda bi se zbunila, ali kad je vidi, kad je vidi, tekako ona, pričamo mi njoj stalno da je njena baka i da ona sad nije tu, ali da ona liči, pošto mi je ista njena baka Neda, desetana, i stalno je pričamo to, tako da svakako Neda je tu, u nas, znamo da je prisutna. Malo pre ste pričali o ljubavi, o braku, kako podržavate jedno drugo, a potom se viš malo ispravite na 7 godina kako ste vas dvoje zajedno. Nije. 6 smo u vezi, je li tako? Pa da. 5? 5 i po. 5 i po, a u braku smo 3. Da, odlo. A u braku smo 3. To ti je. Da li vam imponuje da vam neko kaže da ste jedan od parova, a možemo da nabavimo, ja mislim, pored vas još dvoje, to su Maja Jalen i Moana Barbić, Nikola Noković. Iz realitija koji su uspjeli, stvorili porodicu, napravili neki svoj biznis i nekako se od cele te priče realitija istražili. Kako ste zapravo svim tim trenucima i podrška jednom drugom da se uspobeljate i svih ovih moram reći realitija. Hvala ti prvo. Hvala na konstataciji i na pitanje. Da, hvala, lepo pitanje. Iskreno ja sam jako ponosna na nas. To što znam, ajde kao, mislim, nisu bitni ljudi, ali uvek su nekako sumnjali. Što je normalno, znaš, ono, te reality veze umeju da budu fake, umeju da bude radi marketing, umeju da bude to sve da se rastare činjenje, ali mi smo dokazali da smo zaista tim, da smo porodica, sve što smo uspeli, moj srce, tako. Sve što smo uspeli, uspeli smo zajedno, sve smo stvarili od nule, nas dvoje, imamo porodicu, imamo posao, imamo ljubav, imamo sve i hvala dragom Bogu na tome, naravno i to smo, ja sam zaslužni i nas dvoje koje smo se izborili za to. Nije uvek bilo lako da se razumemo. Bilo je kompromisno. Da. Nije lako. Nije uvek bilo lako, ipak znati sami, mislim, biti u vezi i biti u braku, to moraš, mora se truditi, mora biti i razumevanje, kompromisa i da se ljudi menjaju i da rade zajedno na odnosu, tako da... Ne baš da se menjaju, ali da se koriguju. Da se koriguju, dakle, Niti ja imam želju da menjaju Lunu, niti ima... Samo vam se koriguju. Marko, što... Bela i Gagi su se vratili nastupima, da li može Luna da očekujemo da će snimati, ne da se vrati nastupima? One da se snimati? Ne, ti. Ja ne. Ne, ja sam odustala skroz, baš sam onako čvrsto odlučila to, ne pronalazim se u tome, ne osjećam se dobro u tome, pošto sam prema došla dobro kada vodim emisiju, ja sam u tome onako 100% zadovoljna i srećna, ovo baš nisam se pronašla, pokušala sam, ne radi me. Dobro ti je išla, ali... Opet kažem, moje pesme su stvarno jako dobre, kvalitetne, skupe, odlični su to radili producenti, spotovi, sve je to uloženo mnogo para i ja sam to zaista od srca radila, ali to je bilo taj moj neki trenutak u tom, tako me je tad radilo, sad više ne. Marko, šta se dešava sa placem koji ste kupili pre? Tu je još uvijek. Imali smo neku ideju da je prodamo tu vikendicu, jer, znate, već 3 godine nam stoji. Nismo ništa specijalno uradili za te 3 godine, jer... Nemamo vremena. Mnogo obaveza, a opet moraš tu da budeš, da učestvuješ, da bi... Ne može to čisto, ajde, pošalješ ljude i da to odrade. Čak smo imali ideju da je prodamo, ali još uvek je nismo prodali. Neka je za sad, ne pije vodu, ok, porez, 5000 dinara godišnje, to nije ništa strašno za tako veliku nekretninu i ogroman plac, tako da neka ga za sad, pa ćemo vidjeti. A šta se dešava sa kućom u Brusu? Kuća u Brusu je da isto mesto gde je i bilo. Tu je, Bože moj. To je to, hvala vam ljudi. Hvala